Dobroveče, dragi moji. Evo ovog 17. jula, u sred srede, mi smo tu sa vama da se družimo. Da li sam opet rekla dobroveče i zato se nasmeo? Da, dobro. Jesi kraljica svoje. Sjajno, pa da, da. Ja se stvarno izvinjam, dragi gledalcima. Evo sad smo pričali o tome. Da, ne znam šta da vam kažem, ovo je već, ne znam. Čekajte, evo, ovo je emisija tačno u podne, jeste, dobro. Fajmo, narod pita je večeras i to isto možete da gledate na televiziji Pinka. Vama želim dobar dan i zaista, evo, uspjela sam da ispravim u narod pita da ne govorim dobar dan, a sad ćemo valjda tačno podne da ispravimo da ne govorim dobroveče. Mada ovde, kod nas, kada se isključe ovi reflektori kao da je veče, pa eto, može i to da bude opravdanje. Eto, pokvarih i najavu, pa smo odmah i otkrili ko su gosti, pošto su oni umrli od smeka, da? Pa meko, bilo slatko. Pa dobro, eto, hvala ti, Davore, to je utešno. Možete, naravno, da nas pozovete na broj telefona, da postavite mojim dragim gostima pitanja, a možete da nam pišete, naravno, na Facebooku i na Twitteru, tačno u podne, ili eto, tačno u 12. I evo, već vidim da ste dosta pisali, čitat ćemo vaše i pohvale i kritike. Nikola je rekao sve da čitam, je li tako? Bez cenzure. Je li to važi i za Igora i za Davora, ili samo za tebe? Ja govorim u svojim, ja mislim da važi i za njih. Ja sam isto navikao ovako, odavno. I na kritike, mislim i na pozitivne kritike, i na negativne. Na mene su generalno takmičenju, ljudi su se delili na one koji me vole i koji me, da ne kažem mraze, niko naravno ne mrazi, ali manje vole. Da, tako da navikao sam na sve, ne čitam inače komentare generalno po društvenim mrežama, tako da šta god hoćeš pita i tu sam zbog gledalca da odgovorim na pitanje. Dobro, dobro. Eto, onda smo rekli Nikola Boku, Nigo Rix i Davor Jovanović. I sad smo otkrili zašto su u stvari zbunila. Pa jeste, evo, u stvari nije ni to što spavamo na televiziji. Htela si da se opoznaš, ali nije ti vaš. Nego zato što su tri gospodine sa mnom u studiju danas, pa sam se malo zbunila. Ne zamerite mi. Nisam navikla da sam blažena među muškarcima. Evo, za prvi put nije loš. Dobro si prošla. Dobro je. Evo, odmah ću krenuti da vam čitam pitanja. Nataša Veličković, pozdrav za Nikolu, pesma mu je hit. Da li bi opet se takmičio u Zvezdama Granda, da li može Poljubac? Može Poljubac, evo prvo Poljubac. Što se tiče takmičenja Zvezda Granda, moram stvarno da kažem da je to meni stvarno donelo samo pozitivne stvari i preporučujem svim mladim ljudima koji žele da se afirmišu na bilo koji način, da se slobodno prijave, znači samo pozitivno, bez obzira, evo ja nisam prošao, ali mi je dalo neki vetar u leđa da mogu da krenem neku sopstvenu, evo sad, karijeru. Tako da, što se toga tiče, ja da se prijavim ponovo ne, ali preporučujem svim mladim ljudima da se prijave. A zašto se ne bi prijavio? Ne želiš više prolaziš kroz taj sreć i sve to? Već sam bio dva puta, dve sezone, znači mislim da... Možda treća sreća. Moja treća sreća. Ne, mislim da me je bilo dosta u takmičenju Zvezde Granda, da je sad stvarno vreme da sam onako sazreo u tom smislu da mogu da krenem nekim svojim putem i izbacili smo, evo, premijerno sinoć na YouTube pesmu i spot i nadam se, prve reakcije su fenomenalne i eto, nadam se da će cijela karijera ići nekim tim putem kako je krenula. Gledat ćemo naravno tvoj spot, do kraja naše emisije ćemo ga pustiti. Nenad Jakupek nam je napisao da je Igor odličan. Hvala. Nenad Jakupek je također napisao, Davor je odličan dečko, sve pohvale, gradi karijeru bez skandala i ne nameće se publici ako nema šta da kaže i pokaže. Pa eto, pozdrav za Nenada. Da. Lepo je to konstatovao. Tako je, tako je. Jelena Lazarević, veliki, veliki pozdrav za Davora. Pratim ga od početka i moram da pohvalim sve nove pesme, zaista su kvalitetne. Bravo, Davore, samo tako nastavi i predstoji ti duga i uspešna karijera KIS. Super, hvala Jelena. Sad ne znam da li je Jelena vidovita, ali bi ona tako volela. Ako možete Jelena da nas pozovete, da i nama predvidite. Šta će se dešavati? Svakako ne, pa ja ću uvijek nastaviti da snimam kvalitetne pesme, ja sam to i rekao od početka. Na tome će se zasnivati cijela moja karijera, tako da ću snimati samo kvalitetne pesme bez obzira na žanar. Dobro, samo Ana, pozdrav za Davora, prelep je. Blago meni. Bojan Božut Pandurević, pozdrav svima u studiju. Nikola Boković je uspeo, izgleda i bez Zvezda Granda. Mislim, pesma kao i spot nisu toliko loši kao što izgleda na prvo gledanje i slušanje. Pa vidjet ćemo posle spot, pa ćemo da vidimo ko, naravno, ukusi su različiti, lepota je u očima posmatrača. Dobro kaže, evo čovjek da si izgleda uspeo bez Zvezda Granda. Pa vidjet ćemo, tek je početak, onako, lepo je krenulo, kažem, sve od sinoć, znači i pregledi i to sve da... Stvarno je sve lepo krenulo, tako da ne bih da sad prognoziram nešto sebi novo unapred. Dobro, ako se pojutru dan poznaje, onda je podne u tri. Ali ako se pojutru dan poznaje, onda je podne, da, onda je dobroveče gledalci. Dobroveče, da. Evo, Nataša Veličković napisala, pozdrav za Nikolu, pesma mu je hit. Najbolji je sa kim bi volio da snimi duet, da li može Poljubac? Može Poljubac.
Evo, tu smo da šaljamo poljubce i da odgovaramo. Da. Što se tiče dueta, stvarno nemam neku posebnu želju, ali eto, ako moram nekog da izdvojim, ja bih izdvojio moju najbolju drugaricu Milicu Pavlović. Mislim da bi to bio duet snova, ali to ćemo sačekati. Ima vremena i za to jednog dana kad budemo oboje onako uspjeli, da kažem, i ja i ona u svom poslu. I onda ćemo da vas gledati. I onda ćete nas gledati, da. Smislit ćemo nešto. Možete i ranije malo to da. Polako, da se mi izgradimo onako posebno, pa onda neki duet. To je neki, to je neki naš dogovor. Sicilija Babić, prvo pozdrav, aha, dobro, neke hvale na moj račun, hvala vam, ali ja ne želim da čitam to. Pitanje za sve goste, koja im je omiljena hrana? Igor, ajde ti mi kaže. Ti moraš da držaš, ti pijedeš neku posebnu hranu. Ja sam sad na dijeti. Na dijeti si, zašto? Pa da smršam malo. Pa da, žene vole to što si ti, tako da kažem, žargonski razbacan. E pa bio sam razbacan, ali očigledno to nešto nije dobro išlo. Sad sam rešio malo da batalim treninge, da se malo više bavim pevanjem. Stvarno sam rešio malo da promenim imidž. Znači ono više mišići, bodybuilding i pevanje, nešto mi baš i ne ide to tako. Tako da šalim se, nisam na dijeti, ali sam malo zapostio, nisam zapostio treninge, nego neke druge treninge radim, malo čisto onako da budem u formi, ali više neću. Pa nemam, ja jedan sve, takav metabolizam, tako da nisam neki gurman. To je baš briga, onda baš, da. Da možda i slatko, da možda teći. Sve jedno, bukvalno. E, pa dobro, malo te zavidim. Zato si troši. Ja neću o hrani, mislim, bojem da ne priša. A ti ne ideš ništa. Ja sam kao senka pored Igora, znači sklanjam se sve sa strane. Pa pored Igora i mene, znaš, pošto ne. Ne, stvarno je bez veze da ja pričam na tu temu. Znači, vidi se, po meni je stvarno slabo, jedan nisam neki gurman, tako da ne uživam jednostavno u hrani. Uživam u drugim stvarima. Davore? Ja volim hranu, naravno, i volim izuzetno domaću kuhinju. Volim hleb da jedem, ja sam izuzetno veliki ljubitelj hleba. I testa generalno, jel? Pa i testa generalno, tako da u suštini volim dobru sarmu da pojedem, tako, eto. Znaš šta, hleb stvara zavisnost, to znaš. Kako? Čovjek postaje zavistan na hleb. Ja kad sam radio dijete baš za takmičenje, gdje izbacuješ skroz hleb, sanjao sam, ono što izbaciš gomilu stvari, ali sanjao sam vruće kifle noću. Ne, verovatno. Da. Potpuno te razumije. Edukativna emisija, kao znanje i manje. Tako je, znanje i manje. Tako je, uzmi reč iz usta. Eto da ljudi malo nešto znaju i iskreni, ne samo o pesmama, tako. Imamo sada, odnosno voljela bih da sada čujemo i gledamo Davora Jovanovića. Ako se slažete, može. Davore, premijera da kažemo, televizijska. Da kažemo, televizijska premijera bila je u nedelju kod vas u jutarnjem programu, evo sada i kod tebe u emisiji i to je u stvari nastavak na ono moj prvi spot. Sa belim... Sa malim belim som, jeste. I sad se nastavlja priča šta se to desilo sa mnom i sa belim som kad smo pošli jedan da sa sela. I eto, nastavlja se priča u gradu, pa eto, nadam se da će se vama svijeti. Moj mali beli pas ja. Moj mali beli pas, hajde da gledam i slušam Davora Jovanovića. We'll be right back.
čudno gledaju nas ljudi. Neki kažu dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. A samo mi znamo koliko nam je lepo. Moj mali beli pas i ja. I kad je meni loše, tužan je i on. A kad nisam kući, on radi tad. Radi se posao. Idemo čupati. Divan je spot. Bravo, da, evo imaš i aplauz. Moj mali beli pas, stvarno ti je originalna pesma. Da, niko nije pevao psuja, mislim da... Jeste, pevao je, tačnije, Boris Bizetić je napisao, pa je on nešto otpevao, ali posle njega otpevao Miki Evremović, ali to je onako balada jedna, malo, belom. I znaš, i onda ja dok sam pisao ovu pesmu, nekako sam povezao psa, zato što sam htio da iskažem svoju ljubav prema toj rasi, bukvalno. I eto, povezalo se to dok sam pisao prvu strofu, dok mi jutrom budi miris toplog leta i sunce ulazi u stan. I sad sve može da se napiše, šta god može da se poveže na tu priču. I ja sam onda napisao pasa za nogu vuče, hoće s njim da šetam i tako poče novi dan. Divno, i bukvalno krenula je priča u tom smeru. I spot i pesme su divni i onako optimistični i prosto, da, prosto onako te vuku na neki na raspoloženje. Bit će treći spot, treći spot je planiran za jesen, tako da eto, očekujte i to od mene. Eto, divno. Doći ćeš nam naravno da to promovišemo. Evo ovako, Jovan Jovanović, Igore, sad da počne. Da. Možda da nam budeš ovako jednu nedeljnu gost da predaješ ovo iskreno i to, pošto Jovan Jovanović pita koliko Igoru X-u novca ode na ishranu i suplemente mesečno i da li je nekad koristio ili i dalje koristi steroide? Čekaj. Koliko novca ode na ishranu? Pa dobro, sad, da li koristim steroide, to se sada vidi. Ne koristim steroide, da bi sad ovako izgledao. A na ishranu ne, ja se hranim ono, ne kuvam kući, tako da jedem gdje stignem i šta stignem po restoranima. A i u steroide vaš. A i u steroide, kad je izvrš steroide, ne moraš ni da jedeš. Tako da, Dobro, neki dodatak pri ishrani, neki suplemente. Davor me je prvi pitao da li treba neki suplement, šta da uzme, pošto treniramo u istoj teretani, to nismo rekli. Eto, nisam znala to. Mislim, trenirali smo. Sad normalno sam rekao. Ko ne trenira sada? Davor treba? Aha. Posvetili smo se karijeri, bukvalno, jednostavno smo rešili da... Ne, moram da kažem, meni je stvarno to hobi, znači teretana i uopšte taj body klasik, ja se takmičio u toj disciplini, onako izgleda, znači to nema veze sa pevanjem. A naravno da i u ovom poslu je bitno čovjek da vodi računak, da ok izgleda. Naravno. Ne treba ja da budem napucan i nagruvan da bi zbog posla, ja sam to radio zato što je to tako. Si u tom momentu to želeo. Pa da, više onako. Ljiljana Božić, pitanje za Igora i poslati je dva srca. Da li si još uvek sa Minom? I zato što ima dosta devojaka što se raspituju. Verujem, Ljiljana, da ste možda i vi jedna od njih. Čekaj, tako je napisano, zato što ima... Pozdrav za tvoju studiju, Kis. Ne, ja i Mina nismo zajedno već 3 godine. Znači, Ljiljana... Eto.
Dobilo ova srca možda i upale. Da. Ajde, evo, pričali smo i o suplementima i iskreni i teretanama i ostalo, da svi posvetimo onome što je tebi ovaj prioritet i što, u stvari, čime se ti baviš, to je pevanje. Da. Slušat ćemo i gledat ćemo snimak sa nastupom. To je promo video koji je snimljen za svrhu YouTube-a. Spot ću vjerojatno raditi kasnije. Tako da snimam u jednom beogradskom klubu i pesma Rakija se zove. Rakija? Rakija, jeste. Dobro. Ne promoviš malo. Obećava, već obećava. Da, obećava. Čuži malo naziv, to je bio radni naziv, tako da nisam hteo da ga menjam. Inače, muziku teksta Nažma sam radio i ja. Hajde da slušamo i vidimo Igora X-a, premijerno Rakije. Da probamo. Da probamo. Noća zaspati kada kraj mene nisi ti, kada si opet otišla, moju sreću odnela, kako da te zaboravim, kada si opet otišla i moju sreću odnela, kako da te zaboravim. Idemo ruke gore, hej drugovi moji, neka se noća spije, život brzo prolazi. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noća sona voli. Idemo ruke gore, hej drugovi moji, neka se noća spije, život brzo prolazi. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noćas ona voli. Hteo sam s njom da ostavim, dobro i loše podelim, al ona me je izdala, drugo me je otišla, srce mi je slomila. Al ona me je izdala, drugo me je otišla, neka je, nek se ne vraća. Idemo ruke gore, hej drugovi moji, neka se noća spije, život brzo prolazi. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noćas ona voli. Idemo ruke gore, hej drugovi moji, neka se noćas spije, život brzo prolazi. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noćas ona voli. Idemo ruke gore, hej drugovi moji, neka se noća spije, život brzo prolazi. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noćas ona voli. Dajte još jednu rakiju i onu tamo najlepšu, neka me noćas ona voli. Nikola, moramo da te unajmimo ovdje da publiku animiraš. Da, može, za honorar neki, znači nije problem, svaki dan će da dođe. Evo, ovdje konstantno stižu pohvale, pa kaže Uroš Miracić, pozdrav sve u studiju, Davore, pesma ti je super, također i tebi, Igore, i naravno veliki pozdrav za sve nas. Moja se ne sviđa izgleda.
Ivana Milić, pozdrav svima, posebno Nikoli Bokonu. Hvala Ivana, poljubac. Pitanje za Nikolu, da li imaš devojku? Žao mi je što si ispao Zvezdama Granda, bio si moj favorit, obožavam te, tvoja nova pesma je odlična. Evo, vidite ime da sviđa. Pa devojkama, da. I da li može poljubac sa Nikole? Nikola, volim te. Može, kako reči, da. Volim ja tebe, puno. Sva što imam tebe, ja sam prošli put imam bračne ponude. Nemam devojku. Tako? Ko ima pa bračne ponude? Ja, koji je prošao nisi. O, jesi, evo ideš i ovo sada devojka što je pitala da si. Znaš, to tako ide, Nikola? Ja nisam još za bračne ponude, još sam mlad polako. Možda su oni uvidjeli da ti bi ti odbio, pa neće. Pa neće. Da, pa Igor on prihvati odbio. Da, Davor, ti je ovaj sa ovim bračnim ponudama, kako stojiš? Pa za sad nikako. Dobro, ljudi moji, stigli smo već do samog kraja, nažalost. Da, nažalost, ali dobro, uspeli smo sve da ispromovišemo, što je najvažnije. Tu smo celo leto, pa dođite mi, dobrodošli, da se družimo, da ćaskamo i da puštamo spotove. Na sam kraj gledamo i slušamo Nikolu Bokona. Nikola, samo da kažem rečenicu, mnogo truda, rada, vremena, napora, uloženo u ovaj spot, stvarno mnogo polažem nade i hvala vam na divnim komentarima. Idemo na spot. Kako se zove pesma? Leto nas zove. Leto nas zove. Vama hvala što ste bili uz nas i danas. Gledajte nas naravno i sutra, a večeras od 20 časova na televiziji Pink, Farma Narod Pita, pa eto možete nas pozvati da ćaskamo. Doviđenje i prijatno. More, leto nas zove, pa pusti da prsti klize niz vrat. Sanjamo snove sami u dvoje tamo gde niko još ne zna za nas. Htela, znam to si uvek htela, da kažeš nisi smela, a znam da hoćeš sve da mi daš. Želja da spoje nam se tela, u tebi sve je veća, pa ne smeš da me pogledaš. Noće ženju pokreni, osjeti nemir u meni, jer srce moje te želi, ljubi na ustama veli. Pa noće ženju pokreni, osjeti nemir u meni, jer srce moje te želi. Budi moja sva do zore, sutra vodim te na more, telo gori u sne gore, pa probaj da osjetiš strast. Ljubi me, baš onako kako znaš, tako mi se dopada, kad leto nas zove da sebe mi daš. Volim da igram se kad velina oduzme dah, noga pred nogu i snam, hvata te ludilo tad. Kokteli, poljubci beli, to srce moje želi, ritam nosi sve na meni, u red noć me ti povedi. Samo mi reci, ja prihvata sve, ne brini, vodim te ma bilo gde, destinaciju biraju, lepše mi leto, svako bi spraš po mutkico šeto. More, kokteli, ti i ja, uživanje u vrelim noćima, pa me pomeraš, kad me pogledaš, što me pali ti to najbolje znaš. Kad noće ženju pokreni, osjeti nemir u meni, jer srce moje te želi, ljubi me ustama veli. Pa noće ženju pokreni, osjeti nemir u meni, jer srce moje te želi. Budi moja sva do zore, sutra vodim te na more, telo gori u sne gore, pa probaj da osjetiš strast. Ljubi me, baš onako kako znaš, tako mi se dopada, kad leto nas zove da sebe mi daš. Sentiamo il ritmo! L'estate sta chiamando. Budi moja sva do zore, sutra vodim te na more, telo gori u sne gore, pa probaj da osjetiš strast.